Gost nacionalnog dnevnika je ministar unutrašnjih poslova Srbije Nebojša Stefanović. Dobar dan i hvala na izdvojenom vremenu. Pa evo, kad gledamo ovaj spot i slušamo ovu muziku, da vas pitam u početku, jeste morali da zabranite naš skup? Ja moram da kažem, odluku je donela Policijska uprava za grad Beograd, koju ja potpunosti podržavam, i profesionalci u policiji, verujem da su doneli dobru odluku, ne zato što mislim da je Željko Mitrović hteo da napravi nešto čime bi se napravio problem, već mislim da bi to podiglo tenzije, a naš posao je, bez obzira na volje i želje, da spuštamo tenzije. I mislim da u ovom trenutku je ovo bila dobra odluka koja će spustiti tenzije, jer u stvari to i jeste poenta onoga što je politika zemlje. Nema nasilja, nema tenzija, nema bilo čega, čak i kada to nije intencija onih koji zakazuju skupove. I to je bila molba i za sve. Dakle, nažalost, neki nisu poslušali to. Imali smo upad u RTS koji je napravio veliko nasilje, koje je bio, da kažem, prvi takva vrsta nasilja na javnim okupljenima posle mnogo vremena. I zato nismo hteli da se bilo čime dodatno podiže tenzija, koja bi nekom poslužila kao opravdanje bilo odakle da izvede nasilje na ulici, da te kaže da je to razlog. Eto, to je, mislim, logično objašnjenje. Ono što svakako moramo da naglasimo jeste da je Pink uredno prijavio skup i da je, kao što naši gledalci znaju, to je skup koji promoviše i promovisao bi toleranciju, ljubav i muziku, uredno prijavljen. Jeste prijavljen, ali isto tako ovlašćenje policije kada proceni da bi nešto moglo da podigne tenzije, da ugrozi bezbednost, bez obzira na želje i intencije, da takvu vrstu skupa zabrani, i mislim da je to dobra odluka da se na ovakav način uradi. Sami ste pomenuli, sa druge strane, skupovi Saveza za Srbiju završavali su se upadom u javni servis i rušenjem gradilišta. Kako to komentarišete? To je ono, nažalost, najgore što je moglo da se dogodi. Kada smo uvek razgovarali sa svim ljudima koji su želeli da u ovom velikom gradu, u ovoj lepoj zemlji, da naprave svoje skupove. Bilo da su sportske manifestacije, bilo da su politički motivisane, bilo da su protesti, šta god ljudi žele. Uvijek smo imali samo jednu molbu. Videli ste, u Srbiji svako može da napravi, da uredno prijavi u skladu sa zakonom. Nažalost, ovi Saveze Srbije su vrlo često zaboravljaju da postoji zakon koji se obavezuje da nešto prijavite. Ali ta prijava ne služi za ne znam šta, nego služi da bi i policija mogla da pravilno preusmeri saobraćaj, da organizuju se gradske službe koje će, ako očekujete dolazak ljudi, blokada saobraćajnica i tako dalje. Dakle, normalne stvari na kraju krajeva zakonom predviđene. Oni vrlo često i to ne ispoštuju, dakle, pojave se na skupovima koje niko ne prijavljuje, pokušavaju da izvrdaju one odredbe koje kažu odredbe o spontanom okupljanju, onda vidite hiljade poziva na internetu da se neko okupi. Nema spontanosti ako neko nešto organizuje. Međutim, ono što je najgore, i preko ovoga smo, o čemu sam sad govorio, preko toga smo, ajde kažemo, neki način prešli. Međutim, dolazimo do situacije da neko sebi dozvoljava da nasilje postane ključni deo njegove politike, ako je te politike uopšte ima. Ja je kao političar ne vidim, zaista ne vidim. Ono što meni smeta kao i kao ministar unutrašnjih poslova, kao građani nove zemlje, ne možete upasti u jednu televiziju i da nam onda svima objašnjavate danima kako je to bilo normalno. Ja prosto to ne mogu da prihvatim. I ne mogu da prihvatim da oni sebi dozvoljavaju nešto za što svima drugima drže lekcije i objašnjavaju kako smo mi vlada u kojoj vrši se pritisak na medije, vrši se, a onda oni kažu, vodite računa, neće ovo trajati do veka, vodite računa kad se promeni vlast, vodite računa, postoje spiskovi, vodite računa. Čekajte bre ljudi, šta je to? Je to normalno? Je to normalno ponašanje? Je to ponašanje koje, šta treba, šta je, a šta, o čemu da vodite računa? I šta će to da bude sutra? Znači, vi tim ljudima poručujete da će ili da izgube posao, ili će nešto da im se desi fizički, ili će opet neko da im upadne u televiziju da ih pribiju za zid, da ih pita, ili će sutra da im prati decu, ili da ih šiša do glave. Ne znam što. Nažalost, dešavalo se u vreme vlasti tih ljudi. Dešavale su se takve stvari. I zato me zabrinjava taj porast agresije, porast nasilja koji se, nažalost, manifestuju od strane. Ja ne govorim uglavnom običnim ljudima. To se radimo, govori se o onima ljudima koji su vođe, oni koji su politički lideri Saveza Srbije i koji suštinski stoji za svih ovih protesta. Da se ne krijemo, da se ne igramo male dece kao sad to vode neki ljudi koji su istureni u prvi plan. Ne. Zna se ko su oni koji su zaista tu u pitanju, ko su i Đilas, i Obradović, i Jeremić, i Borko Stefanović, i Boris Tadić, i svi ostali. Dakle, oni su ti koji su kolovođe, oni su ti koji organizuju proteste, oni su ti koji su
nažalost, upali u RTS, koji su pritiskali novine, koji su pokušali da se obračunaju sa onim damama u Skupštini grada, oni koji su organizovali miting gde su ovde prebijene dve vaše koleginice ispred Pinka, koji su upali u Republičku izbornu komisiju i nasrnuli na Maju Pejčić, koji su upali u Skupštinu i zavrtali ruku Maji Gojković, koji su pretili Ani Brnabić silovanje. I, nažalost, mogu bih ovako dugo da nabrajam. I najgore od svega, kad se sve to izdešava, ti ljudi kažu, čekajte, nije normalno da odbornik Jeremićeve stranke zamahne rukom na ženu i kaže, nemoj ti šamaram sad. Znači, imate drugačije mišljenje, ja ću da vas i šamaram. I šta je posledica? I onda ništa. Nema posledice, naravno. I onda oni sebi dozvole da kažu, oni su borci za, ne znam, meni smeša kad Đilas kaže, Đilas borac za slobodu govora, za slobodu medija. Verica Barać, šta je napisalo njemu, da je to napisalo meni, više se nikad ne bi pojavio medijima u politici, to bi bio kraj valjda jedne karijere. Da ne kažemo o svemu što su oni Jeremiću radili u smislu ličnog bogaćenja, promocije i svega ostalo. Dakle, hoću da vam kažem, nažalost, jedina stvar koju smo molili na ovim skupovima je da ne bude nasilje. I samo to nisu uspeli da urade. Znači, i vidite u njihovom, u retorici, u govorima, to je uvek mržnje usmerena prema ljudima koji misle drugačije. To su uvek pretnje. Uvek pretnje. I, nažalost, to se završilo i fizičkim nasiljem o nekoliko puta. Ili fizičkim nasiljem, ili pretnjama fizičkim nasiljem, ili motornim testerama, ili zamahom ruke, ili šamarom, ili već ne znam šta. I na kraju su ključne žrtve bili oni saobraćeni znaci. Ne znam, oni onako, valjda su pružali žestok otpor nekoliko sati saobraćeni znaci, pa su morali da ih iskriju. Ali znate šta je problem u tome? To bi možda bilo i, ne mogu da kažem zabavno, možda bi nekom bilo i smešno da to pogleda na takav način, odnošenje, bacanje, kidanje, čupanje iz zemlje, rušenje. Problem je što to košta. Što to košta nešto građana Beograda. I problem je kad neko ruši nešto u našem gradu, da nam objasni kako je to dobro. Ne znam gde bi to u svetu drugo, gde bi to bilo pozdravljeno kao demokratsko. Uradite, otiđite u Berlin ili u Njujork, probajte i čupajte nešto iz zemlje na gradilištu, srušite, bacite, evo da vidite šta će se dogoditi. Baš da vidimo da li će to sa aplauzom da dočeka nemačka ili američka policija i da kažu kako je to super. Govorili ste o skupovima u Beogradu, a za sutra u Novom Sadu najavljen skup u organizaciji gradske uprave Stop nasilju. Šta tu možemo da očekujemo? Pa očekujemo, meni je drago da i ljudi u Srbiji jasno šalju poruku da ne žele nasilje. Znate, kada se nasilje dešava pred vašim očima, naravno da se ljudi pune jednim negativnim osjećanjem da se nešto loše dešava u njihovoj zemlji i to od strane malog broja ljudi koji sebi daju za pravo da faktički ogromnu većinu građana Srbije drže kao taoce u jednom ponašanju koje je sve samo ne u skladu sa zakonom i samo ne demokratsko. I ljudi hoće da pokažu, jedan veliki broj ljudi u Srbiji, hoće da pokaže da ne podržava tu politiku, da podržava politiku koju predstavlja Aleksandar Vučić. Politiku koju nešto gradimo, a ne rušimo. Ne da gradimo, ne da rušimo ograde, znakove, mostove, da dolazimo da pretimo stranim investitorima, da ćemo one koje otvaraju fabrike, da ćemo da ih proteramo kad oni dođu, kad se vrate na vlast, neka dođu, pošto su oni mnogo i proveli na vlast. Dakle, ne politiku u kojem ćemo nekom nešto da spalimo, da srušimo televiziju ili da nateramo da uređuje informativni program samo onako kako oni kažu, jer jedino to demokratsko. Ne, daj Bože da odstupite od toga, to više nije demokratsko i vi ste novinar bot. A s druge strane, mi hoćemo politiku koju se radujemo novoj fabrici, koju se radujemo nekom novom danu u kojoj se neki ljudi zapošljavaju, u kojem je nešto novo niče, neka nova škola, nova bolnica, novi klinički centar, novi put, novo povećanje plate i penzije. I to se u Srbiji dešava. I zato ljudi ne mogu da shvate da je neko spreman da uruši sve to, da otera investitore, da ovu zemlju pokuša sa malim brojem ljudi na ulici, da predstavi kao neku zemlju koja je nesigurna ili u kojoj se nešto užasno dešava, ne bi li se vratio na vlast po svaku cenu. E, i zato očekujem naravno potpuni mir, ja ne očekujem bilo kakvo, da kažem, problem ni na ovom skupu, ali očekujem jednu snažnu poruku podrške i predsedniku i ljudima koji u ovoj zemlji pokušavaju da naprave nešto dobro, na kraju kraja podrška većini građana Srbije koja uredno, pristojno, normalno, svakog dana ustaje, ide na posao, radi, ispunjava sve ono što je važno, da imamo budućnost. Moramo da imamo budućnost, moramo da se borimo za budućnost naše dece u ovoj zemlji. To bez rada
bez odgovornog i ozbiljnog ponašanja nema. To ako neko misleće čupanjem znakova, prebijanjem novinara, pretnjama i motornim testerama, ako ćemo time da pošaljemo super poruku našoj deci, ja mislim da nećemo. Mediji prenose da lideri Saveza za Srbiju najavljaju upad u Skupštinu Srbije i tamo počnu štrajk glađu. A setimo se 2012. godine i Đilas i Jeremić i ostali koristili su štrajk glađu Tomislava Nikolića u predizbornoj kampanji i smevali ga, pa da pogledamo i vi ja i naši gledaoci zvanični spot iz kampanje Demokratske stranke 2012. pa da prokomentarišemo. Ja od jutros ne uzimam vodu i hranu. Pre tačno godinu dana, Tomislav Nikolić je kao i mnogo puta ranije dokazao da su mu postupci nedosledni, neodgovorni i nepredvidivi. Da li neko ko je spreman na ovako rizične poteze, ko je zarad vlasti spreman na sve, može da vodi Srbiju? Opasno je kockati se budućnošću Srbije. Molim vas da prokomentarišete. Pa meni je bilo prosto nevjerojatno kada su se pojavile prve informacije da je nešto onako najinventivnije što je neko iz Saveza Srbiju mogao da smisli, što su smislili i Đilas, i Jeremić, i Obradović, i Trifunović, koliko ih sve tamo ima, da nam kažu kako će ono zašto su napadali najstrašnije Tomislava Nikolića i Srpsku naprednu stranku 2012. godine, govorili da je to necivilizacijski čin, da to ugrožava, vidjeli ste, našu budućnost, da je to neodgovorno, da je to neozbiljno. I sad je kao vrhovna vrednost i ono što su jedino uspeli da smisle posle 7 godina, 8 godina od toga, jedino što su uspeli da smisle da ponove to isto. E, ali ima razlika. Ima razlika zato što kada je Srpska napredna stranka organizovala protest ispred Skupštine 2011. godine, fabrike su se masovno zatvarale. 400.000 ljudi ostalo je bez posla. Srbija je u celom svetu percipirana kao najkorumpiranija zemlja u ovom delu. Na kraju krajeva, te vlade, savet koje je vodila Verica Barać, dakle, savet te vlade, Mirka Cvetković, je napisao da medijskih sloboda u Srbiji suštinski nema, parafraziram, i da više ne postoji ni jedan slobodan medij u Srbiji. I naravno da su ljudi izašli, 80-90 hiljada ljudi bilo na tom mitingu ispred Skupštine. I šta je ono što je bilo, nažalost, još jedna užasna stvar, oni danas imaju realno od 1500-600 do 2200-300-400 ljudi zavisnosti. Na početku je bilo nešto više, bilo je između 4-5 hiljada na početku, 5400-500 u nekim momentima i to je sad palo na nekih, da kažem, nešto ispod 2000 ljudi na ovim skupovima. I hoću da kažem, to je jedna od razlika, druga od razlika. Kad je Demokratska stranka bila na vlasti, većina građana Srbije bila je u prinudnom postu i gladovanju. Jer su ljudi ostali bez posla. Ostali bez budućnosti. Plata bila, znači prosečna plata, to je bilo toliko malo. Znači minimalna plata je bila 130 evra, zagarantovana. Dakle, danas duplo u odnosu na to. Danas je plata 462 evra prosečna, tad nije dobacivala 310, 320 evra. Hoću da vam kažem, naravno da su ljudi imali razloga. Ali danas, srećom, zahvaljujući i Vučiću i ove vladi, građani Srbije nisu u, da kažemo, štrajku glađu, u postu, u gladovanju. Tada su, nažalost, bili. Ali meni je nevjerojatno, ako je ovo najgenijalnija stvar koju su uspeli da se sete, ako dajte je to... Dajte još jednom ja prosto ne mogu da verujem da će to biti za njih izlazno rešenje. Treba da pogledamo još jedno. Ja od jutros ne uzimam vodu i hranu. Pre tačno godinu dana, Tomislav Nikolić je kao i mnogo puta ranije dokazao da su mu postupci nedosledni, neodgovorni i nepredvidivi. Da li neko ko je spreman na ovako rizične poteze, ko je zarad vlasti spreman na sve, može da vodi Srbiju? Opasno je kockati se budućnošću Srbije. Dakle, još jednom, ovaj zvanični spot iz kampanje Demokratske stranke 2012. godine. To su nam emitovali, sećate se, u kampanji 2012. Besumučno na svim televizijama. I kao što ste videli, rekli da je to kockanje budućnošću Srbije. I ja prosto ne mogu da verujem da kako će danas da izađe bilo kod njih. Ne znam da li će oni da uđu u taj štrajk glađu, da li će to biti, pošto se o tome priča, to su neke najave. Ali ne mogu da verujem da će da izađu i Tadić, čije je to jedna od kampanja, bili Đila zajedno, koji su faktički bili ključni nosioci te kampanje,
i Jeremić koji je bio jedan od najvažnijih funkcionera Demokratske stranke vlade tadašnje, i Borko Stefanović, i svi ti ljudi, da će danas, sutra da izađu i da kažu, e, ovo je sad naša genijalna stvar koju smo, da vam kažem, ljudi, smislili smo genijalnu stvar, ulazimo u štrajk glađu. Dakle, ja prosto ne mogu da verujem kako bi, kojim spinom bi to objasnili, šta bi narodu rekli. Dakle, posle svega ovog što su puštali Tomislavu Nikoliću, šta su nam objašnjavali. Ali znate šta je problem za njih? Nema politike. Nemate šta da kažete ljudima šta je vaša politika i šta je vaše bilo koje rešenje. Slušajte pažljivo kada govore. Ti ljudi ni jednom rečenicu ne nude ozbiljnost, ne nude odgovornost, ne nude ni jedno konkretno rešenje za jedan jedini problem koji su, nažalost, oni napravili u vreme kad su bili vlast. Oni nemaju rešenja ni za jedan problem. I ljudima kojima se obraćaju, nije uopšte važno koliko je tih ljudi. I tim ljudima kojima se obraćaju ne nude ništa se mržnje. E, to je ozbiljan problem. Ja još jednom samo molim sve ljude. Evo, molim ljude. Nemojte nasilje na skupovima koje planirate. Nemojte da ugrozite bezbednost drugih ljudi. Samo ljubav, toleranciju i muziku. Nemojte da upadate u druge institucije na silu da biste pokazali kako ste bilo šta nasilno uspeli da uradite. To nije dobro. Nije dobro za Srbiju. Protestujte, imajte svoje. Samo ne znam da ćemo ovo sa štrajkom glađu, da li će to stvarno da bude, pošto meni bi to bilo nevjerovatno cinično, sarkastično, ironično, na sve moguće načine, da se bilo ko pojavi da to pokuša da objasni, a da posle ovakve kampanje koju su vodili protiv Tomislava Nikolića, i to u potpuno drugačijem okolnosti. Da kažem, ovo što je nažalost problem Saveza Srbije, svih tih ljudi, je što nažalost nema politike. Bolje bi bilo da više energije ulože u to da ponude neko rešenje građanima Srbije. Mislim da bi i građani malo više respektovali od ovog da sada jednocifrenog rezultata u istraživanju. Vidjet ćemo u danima koji slede. Hvala mnogo na odgovorima. Hvala vam. Ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović bio je gost Nacionalnog dana.